Vlada Republike Srbije na današnjoj sednici uputila Narodnoj skupštini na potvrđivanje odluku o proglašenju vanrednog stanja, kao i sve uredbe sa zakonskom snagom koje je donosila usled nemogućnosti sastajanja Narodne skupštine Republike Srbije koje su bile donošene uz takozvani supotpis predsednika Republike i predsednice Vlade. Imajući u vidu trenutnu epidemiološku situaciju u vezi sa sprečavanjem širenja COVID-19, Vlada Republike Srbije danas donela sledeće odluke. Da građani stariji od 65 godina će moći, počevši od ponedeljka 27. aprila, to je sutra, svakog dana da izlaze u šetnju u trajanju od sat vremena, u vremenskom periodu između 18 sati i 1 čas posle ponoći. Najviše 600 metara od mesta stanovanja. Prodavnice za najstarije naše sugrađane bit će otvorene u četvrtak, dakle ne sad u petak kako je to bilo do sada, nego u četvrtak, od 4 do 7 sati ujutru. Obzirom da se bliže prvomajski praznici u cilju smanjivanja socijalnih kontakata na minimum, Vlada Republike Srbije usvojila odluku da će zabrana kretanja naredne nedelje trajati od četvrtka 30. aprila u 18 sati do ponedeljka 4. maja do 5 časova ujutru.